Ima li pasa lutalica? Nema. Nema jer svako ko želi cuku ovde ima porez godišnji, mora se ophoditi prema njemu kao prema svom djetetu. Tako da nema. Ne daj Bože da opališ cuku, mačku nogom, ko što smo mi to navikli. Tako da nema ovde, a može se smanjiti dosta kod nas dole ti psi lutalice. I ja da vam kažem, Bogom vam se kunim, ja sam ih znao imao po 9-10 kokući. Ljudi, pošto smo mi živjeli vam na kraju jedne ulice, pa je bilo pogodno rajon znaš, da ostaviti kera to. I ti šta žao te, znaš. Postaviš se u njegovu situaciju, žao ti da gladno, žedno, nikako. I hajde uzmi ga, hajde uzmi jedno, dvoje, troje. Imali smo i vas za 90 komada. Mi smo čak neke 2, 3 čak za Englesku. I jedna, ja mislim, za Ameriku otišla. Naravno, platiš čipirane, preglede te neke 3D ovonu, vakcinaciju, revakcinaciju. To veterinar pregleda, dadne ti pečat, dobije tu knjižicu i nađiš udomitelja tamo. Mi smo preko neke žene išli. Amela se zvala, čini mi se. Ona te nađu udomitelje i dođu po cuku i cuk ode i fakat dobiješ posle slike da je udomljen cuk tu gdje jest rečeno. Tako da može se uvijek za svima rješenje. Znam se da svaka kuća od vas, ne svaka kuća, 5., 10. tako radi sa cukom. Sevap. Cool se osjećaš ko radiš dobro djelo. Cuki dobro. Smanji lutalice na ulici. Perfekt. Ne može bolje.